Sa svojih 12 godina najbolji su poznavaoci saobraćajnih propisa u celoj Evropi. To su dokazali ubedljivom pobedom na upravo održanom 29. evropskom takmičenju u poznavanju saobraćaja u Norveškoj, koje organizuje Svetska automobilska organizacija. Za saobraćajnu kulturu u svojoj zemlji kažu katastrofa, na ulicama se ne osjećaju bezbedno. Ali zato u ljutoj konkurenciji 22 evropske zemlje o saobraćaju znaju najviše. Nama deci to veoma znači jer se bolje snalazimo u saobraćaju kada vozimo bicikl, kada prelazimo ulicu. Možemo da učimo drugare, ali zato i starije ljude da poštuju propise i tako ćemo pomoći saobraćaju celom. Ja bi poručio starijim ljudima koji su u saobraćaju da više paze na pešake, pošto sada ima sve više i više dece. Najteža su im, kažu, bila pitanja prava prvenstva na raskrsnicama. Već 45 godina Automoto Savez Srbije istrajava u tom takmičenju koje je i ove godine okupilo 220.000 osnovaca iz cele Srbije, koji o saobraćaju uče na časovima tehničkog i informatike. Četvoro najboljih otišle u Norvešku, a za evropsko prvo mesto dobili su od Automoto Saveza stipendiju od po 100.000 dinara. Srbija je na tom takmičenju već treći put prva u Evropi. Počinje se od školskog pa sve do državnog takmičenja, što smatram da je izuzetno važno za decu, jer se upoznavanjem sa saobraćajnom kulturom bezbedniji su na ulicama i lakše čitaju znakove i lepše se ponašaju u saobraćaju. Naši šampioni su pokazali da deca Srbije imaju potencijal i da mogu vrlo lako da prihvate saobraćajnu kulturu, naravno uz adekvatne edukativne programe, načine prezentacije i dobre edukatore. Trijumf na ovom takmičenju i tekako je važan i svima nam ide u prilog činjenica da broj saobraćajnih nesreća u Srbiji opada, poručuju Automoto Savezu. Za sada 60% osnovnih škola u Srbiji učestvuje u takmičenju Šta znaš o saobraćaju. Cilj je da se narednih godina uključe sve. Još samo kad bi ovde odrasli u saobraćaju, upola znali i bili savesni kao oni.